Pozdrav Saša, pita Miroljuba kakvo mišljenje ima o glumcu Milanu Lavnetu Gutoviću. Pa nemam neko posebno mišljenje. Mislim, ja ljude gledam kroz neki moralni profil. Nisam primetio da je on glumio u nekim pametnim filmovima ili pozorišnim predstavama i serijama. Uglavnom je sve nešto ismejavanje i tako da. A i ovako kad priča izgleda kao neko ko voli da popije, da ovako baš nije kompletan. Tako da, uglavnom svi glumci glume, ne znam, jednog glumca koji glumi neke, da je glumio u nekom pametnom filmu ili pametnom, ili nekoj pametnoj seriji. Mislim, kod nas ne postoje pametni filmovi, osim ove koje snima Milosav Samardžić. To su jedini pametni filmovi i serije, ovo sve drugo je smeće. Ja ne znam, nijedan dobar naš film. Nijedan. Mislim, ne znam, stvarno ne znam. Ima ono, Ptice koje nikad ne polete, onoj devojčici koju su maltretirali da ide u debilanu i onda je tako umrla, nije htela da dođe kod dede na selo. Jedino taj film da ima neku moralnu poruku, ovo drugo, pa ne sećam se. Ima one filme, dobar je film, ovaj, mislim ovako poučan je, onaj film Nož, koji je pravljen na osnovu knjige Vuka Draškovića. Taj film je ovako, ima pozitivnu poruku. Taj film je ovako istorijski korektan film i dobar. Ovo drugo ja ne znam, tako da nemam ja, mislim, teško je biti moralan čovjek i biti glumac, to je jako teško.